Ja već joj čestitam na pobedi. Uz malo neko moje iznenađenje, prvo poluvreme bilo potpuno dobro. U drugom ste nepotrebno ili stali ili možda pocenili malo rivala. Pa dobro, hvala na čestitkama. Pa dobro, upravo ste, prvo poluvreme bilo dosta bolje od drugog. Ne bi se složio sa vama da smo pocenili rivala u drugom poluvremenu. Da, to sam više provocirao. Domaćini su malo bolje zaigrali. Oslobodili su se tog pritiska koji su imali, ne znam iz kog razloga, ali nama ostaju još ta 4 koraka do Srpske ligi i ispunjenja našeg cilja. Smatram da imamo dobru ekipu, možda nismo pokazali to u dvoboju sa Pčinjom, ali iz više razloga na toj utakmici desili su nam se te dve povrede koje su nas u potpunosti poremetile i nismo mogli da odigramo kako smo hteli. Međutim, tabela na kraju će pokazati, nadam se da ćemo izaći kao pobednici. Nekako uvek povezujem Vlasinu i Radnički. Bilo je dosta igrača koji su igrali u Radničkom, bilo je dosta igrača koji su igrali u Vlasini. Pa evo, neka ova sad vaša pobeda bude i nekako najava osvajanja vašeg prvog mesta i osvajanja prvog mesta Radničkom. Pa dobro, ja sam nekada igrao u Radničkom prvenstvu pre nekih 10 godina. Drago mi je što je Radnički na prvom mestu i smatram da Pirot zaslužuje da ima drugoligaša. Kad pogledamo ko sve igra u prvoj ligi, Pirot najmanje što treba da igra, to je druga liga. I ovim putem bih hteo da im pružim podršku i da im čestitam ulazak u... Ajde, za neku godinu da igramo zajedno prvu ligu kao nekad. Pa, nadam se da će Vlasina takođe da se vrati u drugu ligu, ali meni su igračka karijera na izmaku. Svaka ti čast. Smatram da je... Neću te pitam za godinu. Još godinu, dve, ali... Nadam se da će Vlasina da se vrati na mesto starog uspeha. Čestitam vas, Otimčanima. Hvala, hvala. Pozdrav, sve najbolje.